tog. Prvo, ja ne mogu da trčim s tim mladim momcima, žene ne mogu da trčim s tim mladim. I to je jako ružno. Ja to govorim 5 realitija, 10 realitija, da je jako ružno to. I da je to pokvarno da neko ode pokupuje sve, da nema jogurt, da nema tost. To je meni odvratno. To je meni odvratno, Deniz. Pa ja najmanje pojedem moje zdrave hrane. Voća. Voće moje jedu svi. Svi jedu moje voće. Kome god šta ne, jel imaš, imam, idi uzmi. Razumeš što ću ti kažem? Nije to pojenta. Pojenta je, ne možeš nešto ako loše ja radim opravdavati time što je neko drugo loše uradio. Nema to opravdanja. Nemam ja opravdanja što sam popizdeo. Irma ispala govnu večeras. Ja nemam opravdanja za svoje ponašanje. Jer ko je Irma budaletina jedna? Umeđa sam se okrenuo, evo pare, i okrenuo se i otišao. Znaš, nemam ja opravdanja što ja nju psujem. Jer ja to ne smijem sebi da dozvolim. Kao je Krle Sinović? Ja sam ušao u situaciju kao Krle Sinović. Gdje je krenuo Nevenu zbog gluposti da vređa njega, to ne vrlo, da napušava, da će jebat mamu, da ovo, da ono. Nema opravdanja za Krle, to ponašanje da je u pravu 100%. Kao ja što sam u pravu 100%, ali ja sam svestan toga. Ja neću da tučem, da i dalje pričam. Da, rekao sam šta sam imao za Irmu. Sad razmišljam o sebi, svojim postupcima i sad ne razmišljam o Irmi više. Razmišljam gdje sam ja pogrešio. Da sam ja sebe doveo u situaciju kao čovjek koji se promijenio, koji kući ima policu, da je meni iznervira jedna budaletina, što je možeš misliti kao ispala nepravedna u mojim očima. Možda to tako, znaš, možda sam i ja prenagli, možda ovo, ali u tom trenutku čovjek tako reaguje, razumeš? Znači, ovdje mi svi razmišljamo o tuđim nedelima. E, zato nikad neće biti bolje, zato će smak sveta doći, jer mi samo, niko ne razmišlja o svojim nedeljima. Ja kad legnem da spavam, ja se preispitujem šta sam danas uradio, da li sam nekog vredio, povredio, pa ću prići izviniti se pa ovo po ono, ako sam pogrešio. A ne, bole me kule za ljudi, ću čovjek pobilo šta kaže. Treba dete učiti da zbavi kriminalnu i prostituciju. Kako je to? S tim da se bavi? Priča, pa nije svako Darko Šalj, druže. Šta ono, koga ono... Ali znam, ali hoću da ti kažem, kao Deon, gdje si ti? Pa meni je draže moje da gledam u patke negdje imam vile, kamione. Začim ti patiš? Ja težim ka srećenom životu, ne ka materijalno bogatom životu. Ja sam imao uvek u životu, nisam bio gladan, nisam bio žedan. O tome samo bednici razmišljaju koji žele vile, kamione, avione, bazene. Ako to nisim, ako je baba i deda pili rakiju i smederevku, ne mogu ja težiti ka moetu i čak je moje govno, ka Dom Perignonu, razumeš? E, u tome je stvar, što taj, znači, kod kuće se maže pašteta od 100 dinara i jede salama pod griguša i uveče se izađe sa momcima koji imaju puno para i naručite, naravno, najskuplje vino. A kod kuće si popila... I podgrinjena pašta. Ej, a po kod kuće si pojela, ne pričam o tebi, ne pričam... Pa ja kažem o sebi. Pa dobro, da, ti napolju zarađuješ milione, piješ svak dan Dom Perignon, razumeš? Pa ne došlo pijem, ovdje. Nego jedem. Baš dobro. Pa verujem ti. Da. Ko plaća to? Pa ja kupim. Ja za ovi veliki nedeljni budžet sigurno svaki dan kupujem hranu. Uzalud pričam ja sve ovdje od početka realitija. Sve što kažem je uzalud. Jer ovdje ljudi ne žele da čuju. Ovdje se priča 5 godina isto. I ovdje se samo vi priča o istini. A istina, niđe veze sa životom. Pričaš sa narkomanima kako je loš heroj, Miki. Šta je s tobom, jeba? Ne znam kako ti uporedim, ko je da ti dam... Pritom misle da im želiš loše. Kad im kažeš nemojte to raditi, oni misle ti im loše, kao i drugi. Bole me kurac za druge, ja sam drugačiji od drugih, naj da budem ko oni. Nikad nisam bio deo mase u životu i deo rulje. To je rulja koja nagrće na picu. Rulja koja nagrče kad stigne u slatkiće od velikog šefa. Rulja koja nagrče kad stigne od lepog Miće. Ono, igra istina. To je rulja. No i da budem deo rulje, nikad to nisam bio. Bio sam individua sam za sebe, čitav život. I kad sam grešio i kad sam ispravan bio. Znamo li da je sve tako kako ti pričaš, ispravno, realno, sve po pesu, pa ne bi bio reality, Miki. Pa ne bitan je reality. Postoji reality. Ne pričam, Stefane, pričam o osnovi civilizacijskim stvarima. Majonez otvoren ne može da stoji na temperaturi od 26-27 stepeni. Dobit ćete salmonelu. Piletina, zna se kako ide. Zna se koje su namirnice za frižider, koje su ovamo. To se uči u osnovnoj školi, bilo domaćinstvo, ja učio. Znači, viršla se ne drži u krevetu na 26 stepeni pileća. Dobit ćete salmonelu. Možete napolju da držite dok je hladno. Kad ne bude hladno, frižider.
Znači, pričam o osnovni civilizaciji. Što je frižider ovaj stavljen ovdje? Kad ga ne koristimo, prazan. Evo, sad ću da ga otvorim. Prazan, nema ga. Sad ćemo da vidimo šta ima u frižideru. Tomatino što sam ja stavio. Struja. Evo. Ima tom buđavi tomatino i nije torte buđa, što se danas... Nije buđav, zdravije. Buđav je ovdje od gore. Jo? Da. Pile piše Miki Matora Nedira i to je Matorino pile, nije moja. Moje naš možda biš. Znači, kad bi svako držao svoje i ti znaš gdje je tvoja kesa, naravno da je neravno. Ne, naravno da je neravno. Da ovi što imaju 4000 kupe više hrane, ovi 1000, ovi 2. Jeste utopija. Onda, nemoj da mi se predstavljate kao vernici, nemoj da idete u crkvu, nemoj da mi se krstite, da nosite krstove. I to je to sve protivno veri. Kojoj god veri da pripadaš. Ja ničim. Ne pričam o tebi, idiote. Pričam ovdje sve protiv veri. Svako ko se ponaša tako kako se ponaša. Mi smo, ja sam anarhista. Okej, okej. Jel, ako smo ja to... Ja se slažem s tom. Nemoj razumiješ čemu ti pričam? Nemoj da misliš da te ja... Logično je da ovaj što ima 4000 da pogura ovog, jer smo svi u istim govnima, s kim je dobar da da 500 dinara makar. Logično je ovaj što je dobio 3000 isto da da 200-300 dinara. Da kupi nešto. Što je ja nema kad nisam išao u kupovinu da nisam kupio nešto Matoroj. Ko što ti meni kupiš dve sardine? Jel te, ja teram. Ne teram te. Nego smo dobri, znaš, kad nema, evo Miki dve sardine. Što bi Krle kupio kutiju cigara? Dobri smo, evo. Što ja vama isto kad nešto, kojom hoćete deliti? Svako valjda ima nekog prijatelja ovdje kom će pomoći. Nisu svi isti tako. Ako ste sami, ako vi niste stekli za 6 mjeseci druga i drugaricu koji su dobili srednji ili veliki budžet, pa rekli, Deniz, evo izvoli, gladna si, dobila si mali budžet, evo ti 500 dinara. Mi svi, kad ti nisam dao ti meni, kad smo tražili, ti pa rej, daj mi 500, daj mi ovo. Zašto smo dobili? Možda ne zovu da, budžet ili bilo šta. Zato što je alava, zato što je halapljiva. Ali ne mora u budžet. Mogli su da sam ja. Ne mora ona, a što ne, da li si stekla neku pretelicu drugaricu koja će brinuti o tebi? Nisi. I nemoj da se buriš. Ja ovdje imam pa dobro, 6, ima 7... i moje drugarice mali budžet. Uvek. A u jadne sve uvijek imate mali budžet. Pa to, ja... jeste tako. Kim se ti družiš? Sa Sanjom? Da. Još dalje. Ovo... Mimo? Mimo, da. Mimo ima, brate, ovo je pravi salon. Piletinu, vamo, tamo, pirinče, ne znam ja. Jel te nekad ponudilo ta tvoja drugarica da jedeš? Pa jasno. Jesi jela? Pa, eto, pa što se onda budeš, tu smo jedni za druge. Oni ne, ja ne postoji da sam kuvao da nisam nudio ljude s kojim sam dobar i oni da su skuvali da nisu rekli Mikel, hoćeš. Ima njih 10. Ja, Matora nije skuvala ništa da meni je donela. Ja nisam ništa skuvao da nisam ponudio nju, Stefana Krleta, Janjuša, 10 ljudi. Razumeš? Znači moraš za 6 mjeseci, valjda sam stekao nekog prijatelja, druga, govoriš kada ste, daj mi. Ja mogu kod Matore da odem da uzmem šta hoću, mogu kod njega u kutiju da odem da uzmem šta hoću i kažem, ej, uzao sam to i to iz kutije. Odakle kao tebi, i oni kod mene. Odakle tebi da se napiješ onaj dan? Dve žurke za redom. Da, odakle ti pare? Odakle ti pare? Što? Bra. što sad vas briga u toga? Pa kad kažeš, mogu da si... Da, koliko ima para ono štek, ali ona neće da kupi. E, upravo je to pitam. Ima par. Puna sam para. Ima para. Ne, nego smo delili sa drugaricama. Kako našo odjednom u nedelju za frizera, kako odjednom našo u nedelju za frizera som i nešto? Dobro, to je stvarno morala da se ovo... Dobro, morala jesu, pravo, ali kako i nađe odjednom, niko nije znao da će frizer. Još nedelj. Pa skupila ovdje onaj dan. Bilo je 600. Nešto drugo stvar. Šta meni gledate sad? Ne gledam, pričamo ovako. Stefane, pusti nju, nemoj nju više uzimati uopšte. Nek ide, uopšte ne treba da sedi ovdje, da pričamo sami. Stefane, pojenta priča. Ne treba, sedi bre, Denise. Koji će kurac? Viš da stano stripuje da o njoj priča. Pusti je, šta je drkaš? Nek živi svoj život. Da mi brojite ovdje. Ko ti šta broji? Ko ti broji? Šta mi je to trebalo? Mrš, gonite se. Morš u pičku maternu klošarsku. Kilograme te brojimo. Alo? 9. mart, prošlo 8. mart, kao mi žene, koje žene? Koje žene? Koje žene su? Di su žene? Kaži mi koje žene da je poštujemo sutra, da kažem... Uđeš u WC i vidiš koje žene, druže, na sve strane... Vidim, ulošci i prljeve gaće. I govnijeve gaće. Joj, je dosta. Pune sekreta. Svi smo. Svi smo. Strašni. Nismo. Isto sranje, samo drugo pakovanje. Nismo svi strašni. Jesmo, nismo. Jesmo. Svak na svoj način. To da, to svak jeste. Svak na svoj način je strašan. Tu se slažem. Brojite mi pare, brojite me za pa ne brojimo te, zajebavaju te, ajde, ko ti broj pa kako je to zajebavaju te? Volim vas, kako je to zajebavaju? Pa zato što kukaš. Jebote, pogrešno, kako je treba piva da bi se napio, Denis? Treba ti jedno 5-6 piva, jače.
Koliko treba? Tri. Tri? To je 600 dinara. Četiri, ali tada sam već. Gotova. A što... Pa ne pijem ja ovoliko. Ja nisam pila godinu prije ulaska. Au, baš sad. Znači, prostitucijom da se bavite i... Pa što da ne? I kriminalom? Što da ne? Pa znam što da se baviš kriminalom, može neko i da te ubije. Da zaviješ u crnu porodicu. Mogu ja neko. Svakako ću, evo, ćemo umreti na kraju. I, ajde, ja mogu glupati, svoj sklonte se. Dobro, šalimo se, Mike. Čekam da, ja mogu da pušim. Šalim, ja sam jako ozbiljan. Znam, Mike, ne možeš da budeš ozbiljan, deseti reality ti po redu, da budeš ozbiljan. Znam, ali ne mogu da, da verujem. Ali, Stefane, ja da to što da ja govorim njima loše, mislim ili dobro? Nije, Mika, tako je kako dobro. Je. Evo, pa, ali ne mogu se promeniti, oni su bre već izgrađene osobe, bre. Ja stojim tu, pa vidio si, ti si sedao da Stefan. I svi se razgrabili, ja nisam uzela ni krem, bananicu. I kaže, Mići, hoćeš mi dati cigare? On kaže, ne može, kao ide. I onda se vraća i kaže, uvati cigare, ja neću. I ono svi na kraju puše, ja pušem kurac. Nije, Sanja, otišla si jer si se iznervirala zbog mime, što je, misliš da je ponižavao jedna za mime. Ne, nego kao, ne može prvo mimo da odgovori na pitanja. Pa šta imam s njom, daj meni cigare, ako ja ništa nisam uzela, mimo ukrala medeno srce, ne znam. Dobro, šta to je malo zebancija, fora se napravi. Da se malo... Što sam ja? Kad se razgrabili skor, pa ja nisam ništa i još meni kao ti nikad nisi išla da se vratila oči. Pa ne, ti, Miđa rekao mi je. I sam tebe rekao da ne možeš. Papa po cigare, on kaže ne možeš, kao beži. I onda se vraća i kao evo ti. Jedina koja sam vratila. Ja sam se zato iznervirala. Nebitno je, to su sitnice, ja pričam o sveopštim stvarima. Ne, onda nekim... nekad kad mi pukne, kad se zaletim, Sanja, jer sam prošli Sanja, petak pričam, ja uzela priču tako. Sanja, pričam o civilizacijskim stvarima. Mi smo muškarci, stoka smo. Ja prvi od sebe krećem, ja grešim jako mnogo. Prvo vređam žene, psujem kad se iznerviram, ja budem ovakav, budem onakav. Ja znam, ja s tim se nosim i razmišljam o tome i kontrolišem sebe. Iskontrolisao sam se kakav sam bio nekad. Ne, meni je to prvi put da poenta, sam se sredo poenta priče je, da, poenta je priče, da žena, tako je, poenta priče je da ste vi žene. Ipak ste vi žene, nešto drugačije da me zdane. Znaš koliko sam puta krvav uložak naš? Sveš, naravno, kao što nije naš. Gaće na prljavim garnaturama. Pa i obuče. Žene, žene su bakterijama. Vidi, ja koji sam muškarac znam da gaće pa moraju da se iskuvavaju, da, inače, da se peru. Na žene ba, kako sebi dozvore. Bakteriološki neispravne devojke. Gaće. Ali niste bili jutro su kupatilo kad sam čistila pa, dečeg penisa dlake. Znam, moja tora bila je sa mnom kada je bio tepih i povraćala mi se, a izvukla sam ovako četiri pune šake, tako da ni muškarci nisu ništa da bolji. I kad sam ribala to kupatilo i isto tampone a izlačila. To ne opravdava niko. Čarape na kojima su govna i neko pa, brišu ne... čarapama dupe. Pa eto. Čarapama brišu dupe. Kako i muškarci, kako žene, onda smo svi isto srani. Ovdje brišu i gaćama. Ali pune ruku čarapu pobiši. Ja se to slažem, ali to nas ne opravdava. Pa ne, ne kažem. Znači, da. Ja se borim, ja se borim da budemo... Zašto samo žene trebamo da budemo ovakve, onakve? Pa zato što ste vi kao, ajde, žene, pa, dame, ajde, majke, ovo ono. Ajde, ja sam ti pola muško. Ne, ti ne razumeš šta ti ja pričam. Ja ti ne pričam ništa loše. Pa razumem.